Organina, igramo D4. D4 i čekamo šta će odgovoriti Volganin. D5, C4. Znači igra Slavenko. Skakač F6. Lovac G5. E6. Dobro, ja ću još to C1. To je sad neko čekanje na tempo. On čeka da ja razvijem ovog lovca, pa da bi mi uzeo tu. Hajde da vidimo. Nije, nije tako dobro. Ajmo sad tu, onda kad tako igra. Kad igra tako i nikako drugčije. A sad da ću... Mogu bi to pa to. E dobro, ovako ću. Ovako ću i sada bi to igrao ovako. Ovako. Ovo je naprosto neko stjenica. F4. F4, pa sada ne znam, sad ću možda LD3 vratiti. Vratiti. Daj mi šansu, mora za neki napad sa top. F3, ne znam još. Moram razmisliti. Ako uzmem, onda imam ovo polje važno. Ovako. Baš da vidimo kako će on to zamislio. To. Kao što sam rekao, imam ovo važno polje. Na D6. Na D6 ide skakač. Pa top F3, možda se nafilujem i dva topa po D liniji. Protiv Volganina. Tu stojim sigurno ovaj, dosta, dosta bolje. Imam prednost. Jak je ovaj skakač, dobra mi konstelacija. On ima problema sa ovim, kako će dječe. Ja ću ovo polako doći tu. Pa da vidimo gdje je tako. Aha. Sada bi mogli i na otvorenu liniju, topovi uvijek na otvorenu liniju. Ili da ja odmah A3, A2. Hoću da napravim bateriju za na kralja, ukratko. To mi je ovako ideja. Pa možda je sa top F3 nešto. Dobro, ajmo topa na liniju, to je standardno šahovski. Topovi na liniji, brate, plinije. A onda ću lovca staviti na D2. Sad se vidi kako je to nezgodno kad ti ovaj... kad te gnjave. Dobro. Ja ću to. Mogu sam je četiri do duše. Pa da ga malo tamo. Malo vas B1. Sad ću ga morati nekako... Kako mu to misli? Sad se F5 zatvoriti. Ja bih to mogao i skakač E4 sad. Ajde, ne da mu da kvalitet. Već je tu. Ne može uzeti zbog skakač F6 i mat. Ja ću sad top D4.
na F5 kako ću igrati. Na uzimanje, on uzme. Nije se nešto snašao, moram priznati. Ja možda mogu top D4 pa uzeti. I odmah uzeti pa skakat će F6. To je interesantno. Pa uzmem, znači, top D5. I kad uzme nečim, skakat će F6. Kad uzme šah, to i ovaj šah. I ovo uzmem. Pa da, ajde da vidimo šta je, da li sam dobro izračunao. Čisto da vidimo da li sam dobro izračunao ovaj napad. Šah. Znači na kralj F8, dama H7 i na branju mat. Ajde ovako. Nije mat, može tu. Ali sviđa mi se pozicija. Znači sad na uzimanje uzmem. On mora odmah kralj F7. Kralj F7 dok sam još dobre volje, pa da li ovog da uzmem? Ili odmah da uzmem? Ovog. Ajde, dobro, uzet ću ovog. Znači, to je bila tako neka kombinacija, recimo tako, za nekakav materijal sitni. Nije nešto li čovjeka veseli, eto. Znači sada šah, šah. On može dama C5 nešto, ali on niti ne pomišlja na nekakav napad. Sad bi ja mogao top C1 pa uzeti. On će dama D2. Aha. Dobro, ajde ovako ću. Ovako ću. I sada na ovaj potez možda čak i ovo. F5. F5 ili dama, hajde, to se malo za... zapetljavam. Ali ajde F5 ću. Branim ovog pješaka i usput rješavam se ovog. On će mi uzeti ovdje, ali ja ću imati tu neke što se vada. Ohoho. Da li odmah imam E6? Tako igra, čudno. Treba je odmah ove valjda. Sada ja prijetim tu dole, dobro, ja sam to uzeo. Pa idem tu. Sad opet on tu nešto, zeznuo sam se, dao sam mu previše, eto, moram braniti sad. Pa dobro, eto, jedna efikasna partija gdje nije bilo puno.
puno, ovaj, puno otpora. Ok, nadam se da vas dopala partija, ovako napadački, napadačka partija i ništa, idemo dalje u nove pobjede. Pozdrav do sljedeće partije.